dešava? Da, ja ništa ne čujem. Pa ja čujem. Ama šta? Aha, ja sada čujem, pa to je zujenje, počinje nam nova zujelica. Često pomislimo da se u našem gradu ništa ne dešava. Trebalo bi da se raspitamo i naučimo da posećemo izložbe, sajmove, razne kulturne događaje. Na taj način upoznajemo umetnost, ali i način odjevanja komunikacije i ponašanja na tim mestima. A možda upoznamo i nekog savremenog umetnika ili književnika. Dobar dan, Robert. Dobar dan. Recite nam, kome je namenjena ova knjiga? Devojčice su obično više. Uopšte je poznato da devojčice ulaze ranije od puberteta dečaka, neke sa 10 godina već. Mnogo brže rastu od dečaka, naročito u tim godinama, 10-11, pa sam ja namenio devojčicama i dečacima koji su napunili 9, 10, 11 godina. Mada sa mojim knjigama se nikad ne zna, nekada uzmu devojčice 7-8 godina i čitaju moje knjige. Tako da nisam ni razmišljao o tome kome sam namenio knjigu. Kroz kakve zgode i nezgode prolazi junaci iz ove knjige? Pa evo po koricama može da se primeti da dečak se smrtno zaljubio u devojčicu, ali je devojčica obično više. Ali ljubav ne bira, tako da je ovaj dečak pokušao da se udvara i šta se desilo treba se počitao knjigu. Ova knjiga je šaljiva, ali se bavi ozbiljnim problemima iz dečeg odrastanja. Pa kao i sve moje knjige, humor je zastupljen, ali sve moje knjige su edukativnog karaktera, tako da zapravo deca upoznaju šta je to pubertet i daje neke odrednice i smernice o pubertetu. I ova knjiga je samo jedan od nastavaka moje literature za decu. Kažite nam, kakve poruke nosi ove knjige? Ja mislim da svaka stranica, svaka rečenica može da nosi jednu poruku. Ja bih to prepustio mojim čitaocima, čitateljkama, pa neka ona odluče i neka pronađu poruku. Uroše, kaži mi ime i prezime. Samo inicijali. Tamara? Može. Kako Tamara? Je. Tamara je? Da. Tako. Ovde daš posle Tamari. Dobro. Tako. Uopšte ne znam kako da izaberem dobru knjigu kada ih ima toliko mnogo. Pa po preporuci. Kako to misliš? Pa neki drugi ili drugarica ti preporuča knjigu i ti je pročitaš. To ne dolazi u obzir. Zašto? Ja sam najpametnija, ne želim da me neka njihova knjiga zaglupi. Pronašla sam i ovu, po meni, zanimljivu knjigu. Zove se Atlas zastava. O čemu se radi? Pa, iako se zove samo Atlas zastava, ova knjiga je mnogo više od toga. Naime, u njoj su predstavljeni po određenim segmentima svi kontinenti. O svakom kontinentu je dato nekoliko onako zanimljivih činjenica, nekoliko zanimljivih brojki. A naravno, sve je ilustrovano i vi treba u drugom delu knjige da pronađete nalepnice zastava i da lepite po njima. E sad, samo da ti pokažem. Evo, na primer, mogli bismo da vidimo Evropu, ipak mi ovde živimo. Sad vidiš, prvo imaš kratak tekst o Evropi, o nekim stvarno najbitnijim činjenicama vezanim za naš kontinent. Zatim recimo da vidimo ovu sekciju da li znaš da je Vatikan najmanja država u Evropi, i to ne samo u Evropi, nego i u svetu. Zatim jedna zanimljivost, Etna na Siciliji je najviši, a ujedno i najaktivniji vulkan u Evropi, to recimo nisam znala. I da vidimo vrtoglave brojke, kaže 3.500 km dugačka je ruta koju učesnici najpoznatije evropske trke Tour de France moraju da pređu za 3 nedelje. Samo bih naglasila da oni to prelaze biciklom i da je to zaista mnogo, mnogo teško. E sad, nakon toga, kada pročitamo nešto korisno i nešto vrlo zanimljivo, nađemo sa poslednje strane knjige nalepnice i lepimo zastave. Naravno, ovde ne postoje zastave svih država u Evropi, jer bi to onako
previše dugo trajalo, nego određenih koje su autori izdvojili. To je stvarno zanimljivo za svu decu, jer kad ovako učiš, mnogo, mnogo bolje ostane u sećanju nego kad učiš iz nekog suvoparnog učbenika. Definitivno se pokazalo da ilustracije ostaju deci onako najduže u sećanju i da ovo, iako služi prvenstveno da se vi na neki način zabavite, sigurno će vam ostati u sećanju sve ove važne informacije i kasnije će vam pomoći kada u školi budete učili o tome. Šta se sve nalazi u ovoj knjizi? Dakle, ova knjiga je podeljena na dva dela. U prvom delu se nalaze, dakle, činjenice o raznim kontinentima. Evo, na primjer, ovde je Afrika. Kažem, ovde se nalaze činjenice, tu su i neke zanimljivosti. A drugi deo je posvećen tim nalepnicama. Nekako, sećam se ja kad sam bila mala, samo sam volela da uradim nešto svoje, da uradim nešto kreativno. Dakle, definitivno je ovde mogao već neko da stavi sve te zastave, ali je mnogo zanimljivije kad se mi igramo. I kad u ovom nizu zastava treba da pronađemo prave. Dakle, kad pronađemo pravu zastavu, mi je lepimo ovde i sami dopunjavamo svoj atlas. I onda je taj atlas nekako naši drugo deo. Za koji je uzrast ova knjiga? Ovaj atlas je namenjen za decu osnovnoškolskog uzrasta. Dakle, prvenstveno, ako mogla bih kažem, da deca od prvog do četvrtog razreda osnovne škole, kada se i uče ovako neke, da kažem, jednostavne činjenice o svetu oko nas. Na svetu postoje mnogi sajmovi knjiga. Najpoznatiji su u Nemačkoj u Frankfurtu i Bolonjski u Italiji. Međutim, posetioci iz celog sveta tvrde da nigde nije kao na sajmu knjiga u Beogradu, gde šetaju i kupuju knjige zajedno deca, srednjoškolci, studenti, odrasli i stariji ljudi. I ono što može da nam se desi, da slučajno naletite na svog omiljenog pisca ili pesnika. Nemojte da se zbunite i obrukate ako se to desi. Nasmešite se i pružite mu primjerak knjige da vam se potpiše. Riko i Oskar su dva vrlo čudna detektiva. To su dva dečaka koji žive u Berlinu i koji su ovako na prvi pogled vrlo različiti. Riko je visok, Oskar je nizak. Riko je neustrašiv, kad treba da se ode negde na neko strašno mesto, on nema nikakav problem da ode. A međutim, Oskar se plaši svega. On iz kuće kad izađe, on ne izlazi bez šlema na glavi. Za svaki slučaj, ako nešto desi, pa mu padne nešto na glavu. Ali zato Oskar sve što se čudno desi, on tu neko objašnjenje može da nađe i da otkrije, iako puno toga zna. A za razliku njega, Riko baš nije najpametniji, on kad mu nešto objašnjaš možeš puno puta da mu ponoviš da bi on shvatio. I Oskar ima veliki problema da shvati, da zapamti šta je levo, šta je desno, on se s tim jako teško snalazi. Međutim, njih dvojica kad se zajedno kombinuju, oni su sjajni detektivi. Zato što Riko ima jako dobar dar za pažnja i on ti odmah primeti kad nešto nije na svom mestu ili kad se nešto nalazi negde gde ne bi trebalo da se nalazi ili kad je komšija tu ispred kuće, a trebalo bi da bude na poslu u to vreme, on sve tako neke čudne stvari primeti odmah, a zato je tu Oskar koji onda odmah objasni šta se tu zapravo desilo. I onda su mi shvatili da njih dvojica mogu sjajno da rješavaju tako neke čudne detektivske slučajeve, kao što se i u ovoj knjizi pojavila potreba da otkriju ko je otmičar dece koji se pojavio u Berlinu. Kakav slučaj oni rješavaju? U Berlinu se pojavio neki otmičar dece i sad i Riko i Oskar su čuli tu priču i njima je to bilo mnogo strašno. I sad nervirali su što policija nikako ne može da otkrije tog otmičara i nikako da mu uđe u trag. I onda su oni rešili da njih dvojica, budući da se jako lepo slažu kao detektivi i da mogu tu neke razne stvari da otkriju, da oni probaju da otkriju ko je taj otmičar. I pokrenu svoju vlastitu potragu koja se onda malo zakomplikovala, jer u jednom trenutku taj otmičar je kidnapovao Oskara. Da se deca pomalo uplaše od tog strašnog kidnapera dok čitaju. Uplaše se deca, ali na kraju njih dvojica uspeju sa tom potragom, oni nađu koji je otmičar pre nego što je on uspeo nekog baš ozbiljnije da povredi. Da li je po ovoj knjizi snimljen film?
jeste. Ne znaju svi da postoji knjiga, ne znaju svi ni da postoji film, a ja bih bio mnogo srećan kad bi deca videla ili film ili pročitala knjigu, jer to su sjajni junaci. Agent Doretti? Ich habe einen Nudel gefunden. Dann ist es ja mal ein Knaller. Vielleicht ist ja Fitzke der Schnippchen im Flug. Sind Sie verheiratet? Nein. Und haben Sie eine Freundin? Rico. Hey, Spaghetti-Spaß, Sie machen unser Wohnmobil nicht kaputt. Also nehmen Sie mich mit? Sei mein Gast. Meni je jako zanimljivo kod njih što, recimo, osim što su zanimljivi i što su dobri kao detektivi, meni je Rico jako zanimljiv zato što on sve te neke reči čudne koje nauči, koje on baš ne zna, on ih zapisuje i onda on ima svoj leksikon nekih tih pojmova koje je naučio, pa neko je priča recimo o planeti Uran, koje je plave boje, i onda tu napisu sve reči Uran je plave boje kao i Oskarova kaciga. I tako se nešto opisuje pomoću onog što zna iz svakodnevnog života. I to je onako vrlo jedan zabavan rečnik, koji je isto meni jedan lep deo knjige. Znaš šta, uopšte mi nije jasno zašto su sve moje drugarice poludele za zajam knjiga. Mislim, realno postoje mnogo zanimljivija mesta, zar ne? Pa sigurno sam da postoje, ali tamo možeš da nađeš knjige o ljubavi, muzici, lepoti. Šta? Ima i toga? Da, da, takođe možeš da upoznaš onog pisca koji je napisao scenario za onu novu seriju. Molim, misliš, čekaj, kao u Hollywoodu, i da slikamo selfie, i da mi se potpiše. Molim te, vodi me odmah na sajam knjiga. Da nisam rekla da nećeš. Vodi me tamo, inače ću vrištati. Ja sam naišla na jednu knjigu koja mi je izgledala zaista zanimljivo. Pa ćemo danas da pitamo našu dragu Tanju o čemu se radi u toj knjizi. Zdravo, Tanja. Zdravo, Anđela. Jako mi je drago da smo se srele evo ovde i na sajmu knjiga. I mogu ti reći da ti je odličan izbor za razgovor i jako mi je drago što ćemo pričati o najlepšim pričama iz grčke mitologije. Meni su grčke mitologije od uvek bile zanimljive kada sam bila mala. Samo nikad nije bilo toliko zanimljivih ilustracija na knjigama. Obično su bile jako ozbiljne. Da li je ovo možda knjiga za neke naše mlađe drugare? Sve si lepo primetila. Najlepše priče iz grčke mitologije su odličan način da se mališani upoznaju sa tim raskošnim i bogatim svetom grčke mitologije. Čitajući ove priče koje su prepričane za njih, za njihov uzrast, to su recimo mališani koji idu u osnovnu školu, oni će otkriti mnogo toga o postanku bogova, o tome ko su olimpski bogovi, zatim ko su Pandora i Prometej, Demetra i Persefona, šta je to Minotaurov lavirint i čemu se služi panova frula i mnogo toga zanimljivog čitajući ovu knjigu. Tekst koji se nalazi u okviru ove knjige je prilagođen mlađem uzrastu. Mitovi su i legende iz grčke mitologije su prepričani na način koji deca mlađeg uzrasta mogu da razumeju, za njih je dovoljno jasan, mogu da shvate poruke i naravno mogu da upoznaju sve te velikane grčke mitologije, sve te bogove, sve te junake, sve te situacije u kojima su se oni nalazili i tako steknu jednu sjajnu osnovu da bi kasnije u životu, kad porastu, svoje znanje o grčkoj mitologiji mogli da prošire, da nadograde. Kultura, svetska kultura, ne bi bila ono što jeste danas bez grčke mitologije. Na svojim koricama knjige Cenila postoji različiti načini crtenja. Da li to znači da je više ilustratora radila na ovoj knjizi i da li je po tome ona posebna? To si jako lepo primetila. Obično listanje ove knjige nam zaista nameće zaključak da je reč o nekoliko različitih stilova, da je reč o nekoliko autora. Čak 14 umetnika je radilo na ilustracijama za ovu knjigu. Zato su oni toliko različiti. Ilustracije su zaista perfektne, savršene, daju jedan visok stepen estetike. To je sve jako bitno, jer kada mališani ovu knjigu imaju u rukama, mogu da steknu jedan dobar uvid u to šta je to lepo. Mogu da pred njihovim očima zapravo, zahvaljujući ovim ilustracijama, bogovi
svi ti junaci koji čine grčku mitologiju ožive. I njihova mašta može da ode dalje, svi ovi junaci posle ove večere, posle ove raskošne večere olimpskih bogova, mogu da zamišljaju i da stvaraju svoje priče. Mnogo ćemo toga naučiti o bogovima, o tome, o njihovim manama, o njihovim vrlinama. Saznaćemo da ni oni sami nisu bili savršeni, da su vodili svoje bitke i svoje ratove, da su imali svoja neslaganja. Ali mislim da je najveća vrednost ove knjige jeste jedan fantastičan način da uplovimo u svet grčke mitologije, naročito mališani, koji će se sa ovom knjigom prvi put sresti sa tako važnim delom svetske kulture. Hoćeš da postaneš pisac? A kako to zamišljaš? Pa lepo, napisala sam knjigu, sada tražim izdavača, pa da imam svoju promociju. Nemoj da se ljutiš, ali nema šanse da ti postaneš pisac. Kako ti znaš, nisi pročitala ni slovo mog romana. Kako znam? Pa kao prvo nemaš bradu, nemaš crno-belo fotografiju u odjelu i nema šanse da te nastavnica srpskog pohvali pred celim odeljenjem. Ja još nisam siguran šta ću da budem kad porastem. Kako ove knjige mogu da mi pomogu? Ovo su knjige edicije Kad porastem biću, u kojima pričamo o različitim zanimanjima. Neko želi da bude fudbaler, neko teniser, neko balerina, neko pijanistkinja, neko možda glumac. Ove knjige su inspirativne u tom smislu što možda mogu pomoći u izboru budućeg zanimanja, jer se iz ovih knjiga vidi kako se koje zanimanje odvija, šta je sve potrebno da bi se to postalo, ali ono što jeste značajno jeste da sve te knjige govore da iza svakog velikog uspeha prvenstveno stoji ogroman trud i ogroman rad. Koji je sadržaj ovih knjiga? Sadržaj knjiga jeste da je glavna ličnost svake knjige dete koje želi da se bavi određenim zanimanjem. Ali kao što je, na primjer, Uki, naš mali fudbaler, mislio da će da poče da postiže golove čim krene na fudbal, on je shvatio u stvari da je fudbal jedna igra koja je mnogo više od postizanja golova i uspeha pred punim tribinama, da su tu pre svega na prvom mestu naporni treninzi. On je naučio da mora da poštuje kako saigrače, tako i protivnike, da mora naporno da vežba i da trenira da bi postigao uspeh. Recite nam, za koga je namenjena ova knjiga? Knjiga je namenjena mlađim čitaocima, dakle neki osnovnoškolski uzrast, možda čak i mlađi osnovci, a ono što jeste značajno jeste da je kvalitet ovih knjiga prepoznat od strane reprezentativnih ustanova, tako da su one objavljene uz podršku Fudbalskog saveza Srbije, Teniskog saveza Srbije, Udruženja filmskih glumaca Srbije, Udruženja baletskih umetnika Srbije i Udruženja muzičkih umetnika Srbije. Tebi bolje da pročitaš knjigu ili da pogledaš film? Pa film. Ležiš, gledaš i uživaš. Da, ali onda je sve onako kako je neko drugi odlučio. Kako to misliš? Pa tako, neki reditelj je odlučio kako će neka scena da izgleda, da će junakinja da ima takav i takav osmeh, u kojoj ulici će da se sretnu junaci, a kada čitaš sve ti odlučuješ, sve je onako kako ti zamisliš. Stvarno. E pa onda ne samo da ću se bacim na knjige, nego ću svim drugovima redom da čitam. Naglas, da budem ja glavna. Samo da se podsjetimo, ko je doktor Proktor? Doktor Proktor je junak iz knjiga UNSB-a u kojima je on predstavljen kao ludskasti naučnik koji smišlja sve i svašta. I njegovi najbolji drugari su Bule, koji je najmanji dečak na svetu, i Liza, koja je pametna devojčica. Oni su komšije i žive u ulici Canonmain i njih troje se stalno obračunavaju sa sileđijama. U prvoj knjizi se bore protiv sileđija iz komšiluka, u drugoj se bore protiv nasilnika iz istorije, a u trećoj knjizi serijala se bave protiv nasilnika iz svemira, protiv Luna Kameleona. To su bezobrazna bića sa meseca koja kradu čarape
i planiraju da porobe svet i onda da ljude pretvore u vafle. Ne znaš što su vafle, to su oni kolači kao napolitanke, da ih tako ispresuju i da ih onda u slast pojedu. I naravno, doktor, doktor Bula i Liza moraju pod hitno da spasavaju svet. Kako to da on mora da spašava svet? Ko će drugi? Prvo, niko ti ne bi poverao da kažeš jao, ljudi, svet su napali Luna Kameloni, biće koje se ne vidi, možeš da ih prepoznaš samo po tome što loše pišu pa prave greške u pravopisu, što se u snegu vide tragovi nogica u čarapicama i tako dalje. Niti ljudi veruju, niti imaju fantastične izume koji su im potrebni za borbu protiv takvih bića. A doktor Proktor stvarno svašta ima. Ima i te, na primjer, neke patike, balansirke sa kojima može da se zakači i da se hoda na nekoj tankoj žici. Između ostalog ima taj čuveni prdi prah i prah za prdonaute koji pomaže našim junacima da odlete daleko i silovito da se suprotstave zlikovcima. Komu sve pomaže? Najviše Bula i Liza, ali u ovoj knjizi mi se pridružilo još nekoliko zanimljivih likova. Prvo, to je ona njihova učiteljica Strube. Ne znam da li se sećate iz prve dve knjige, ona mnogo stroga učiteljica sa velikim nosom, to je ona. Onda tu je jedan profesor koji predaje likovno, koji je zaljubljen u učiteljicu njihovu i koji u stvari ima žablji jezik. Vidjet ćete, on je nažalost popio neki doktor Proktorov izum od koga je postao polužaba, tako da u stvari ta njegova mana u ovoj knjizi će postati vrlina i on će zahvaljujući tom svom jeziku i toj svoje sposobnosti da skače visoko pomoći da se odbrani svet. Onda tu je jedan usamljeni dečak Peter koji pravi zmajeve, one zmajeve sa kojima se leti. I živi u nekom gradiću u kome više nikog nema jer su svi otišli da žive u nekim velikim gradovima i na kraju im se pridružuje norveški kralj. Da, i ovo moram da ti kažem, šta je Bule smislio, da se oni zovu ekipa petoro pobedivih i oni kažu, valjda misliš nepobedivih, i on kaže, ma nije, pa lako je da pobediš kad si nepobediv, a fora je da pobediš kad si pobediv i kad je to teško, e onda kao treba biti i onak. Da, i ovo Bule nebesno smešna knjiga. Jeste, a kod Nesbe je zanimljivo što on uspe da spoji te Bule nebesno smešne dogodovštine i fantastično lep jezik, prave književne rečenice i da ima tu divnu poruku da nije važno koliko si mali, nije važno u čemu si dobar, važno je da si u nečemu dobar, važno je da si hrabar i važno je da se suprotstaviš zlu i pre svega da ne dozvoliš da te niko maltretira. Tako da, smešna i pametna knjiga. Da li je po ovoj knjizi smišljen film? Jeste po svim knjigama i serijalu Doktoru Proktoru snimljeni. Na sajmu se na sve strane priča o knjigama. Novi naslovi, klasici, prevedene knjige. Ne kaže se za džabe da je knjiga prozor u svet. Naprimer, ove godine su moderne ruske bajke, savremene kineske priče i naravno američka fantastika i horori. Nije vam potrebna karta za put, knjige vas vode gde god poželite. Ove godine na sajmu primećeni su i gosti iz raznih zemalja, koji govore na različitim jezicima, ali svi se dobro razumeju jer imaju nešto zajedničko, ljubav prema knjigama. Ako vam se roditelji žale na zujanju ušima, to je verovatno od našeg današnjeg zujanja. Zovite i vi kad god poželite i gledajte naš YouTube kanal. A sljedeće nedelje idemo zajedno u nove avanture.